U Pirotu sam bila i nastupala sam kao deo jedne priredbe koja je bila povodom proslave vašeg grada i to je stvarno bilo jako lepo, ali ovo je prvi solistički moj koncert u vašem gradu, tako da baš sam onako uzbuđena zbog toga i drago mi je da će publika imati priliku da čuje i da razmenimo neku dobru energiju. Publika apsolutno ima sluha i toliko je ljudi koji su željni nekih novih zvukova, osim onoga što dominira u našim medijima, i prosto je neshvatljivo zašto je takva situacija, ne na terenu, ono kad se kaže na terenu u publici, nego uopšte u medijima. Znači, svi pod nekim okriljem te ideje kako ljudi to ne razumeju ili ovo ili ono. Prosto ja drugačije funkcionišem, drugačije radim, stvaram i gledam na stvari. Umetnik ima svoj stil, on treba da radi u nekoj svojoj priči i da se trudi da pruži prosto neke nove čarolije koje su i kvalitetne i koje čoveka koji konzumira tu umetnost može da nekako unapredi, nadogradi u nekoj misli, znaš, da umetnost inspiriše da razmišljaš o nečemu u životu ili da ti ulepša prosto dan, eto, nešto lepo, čuješ pesmu pa se lepše osjećaš tog dana. Danas je umetnost postala samo u funkciji izrađivanja nekakvog novca po klubovima, po ovim, po onim, i sve se u funkciji toga stvara, i pesme i hitovi, tu više nema muzike, tu ima samo hitovi, što znam, ja ne znam što znači reč hit se stvara, hit ti napišeš dobru pesmu i onda se ona dok dođe do publike, pa onda ljudi slušaju, vole, znaš, a sad odjednom odmah hit, pa to niko ne može znaš šta je hit, znaš. Osim u situaciji gde ti sad ideš manipulativnim sredstvima da radiš te ritmove koji ti udaraju direktno u glavu, ove zvukove naravno raznorazne, i onda svi se omađijaju, idemo, svi skačemo, ne razmišljamo ni o čemu u životu, već tako, ono, znaš. Tako da, kompleksna je to tema, izuzetno. Ali što se tiče big benda, već par godina unazad s njima radim, dugo smo snimali taj album. Evo, Konsultant centru koji je skoro bio je kruna cele te saradnje. I ja sam zadovoljna, stvarno, izuzetno sam zadovoljna kako je to sve izgledalo i izvučalo, i publika će imati prilike to sve da vidi na televiziji, na RTS-u, pošto su oni snimali, što je značajno jer mnogo više ljudi će videti to na televiziji. To su koncerti za sva vremena koji se rade. Nije bilo lako stvarno obezbediti sredstva, opet kažem, jeste to malo neobično i drugačije, upravo iz razloga koje ste rekli, i naći sredstva, opet zahtevan je projekat, dosta toga je potrebno, ali vredi se boriti za tako nešto, jer meni prosto tako ima smisla da napraviš nešto što ostavi neki trag, pa za 100 godina, znaš, kao pogledaš to ponovo i kao vidiš to interesantno. Pa meni je teško sada da ja komentarišem, znaš, kad si na sceni i ja sam u nekom svom svetu i posvećena tom zvuku, i naravno izuzetno mi je važno i gledam kako ljudi reaguju, i vidim često da u nekim mojim pesmama dosta se ljudi fokusiraju, znaš, to su očigledno neke pesme koje ja volim, isto privatno takve pesme koje te koncentrišu i bukvalno te inspirišu na razmišljanje. I ja to prepoznajem u ljudima, stvarno prepoznajem u ljudima, u publici.